Ceo moj ne znam. Gde si, Ina? Evo. Sviđa ti se moj drug, čujem. Pa boljeg nisi mogla da nađeš. Makar ti ništa neće paliti, makar će te štititi i braniti, za razliku od ovih što jedva čekaju da ga munu negde. Znam, mature, da sam ja po tom pitanju. I galantan. Pa na nas. Tako je, brate. Tako nam je celo društvo, jebik. Ne može drugačije. Šta ćeš, brate? Nego šta ti kažeš, matora, evo mi imamo, ajde. Evo tebe, ti si iskusan, jeli ti igrač i sve. Hoćeš ovdje, brate? Sa Zoricom. Pošto matora isto moj prijatelj dobar ovdje, pogotovo, mi smo dobri, poštujemo se mnogo i cijenimo i volimo. Ne družimo se toliko, ali ima nešto ono, uvijek ima respekt i ona prema meni. Ne mogu, Valentina, sad stvarno, slagala sam odmah. Ja njoj mogu to reći, ali svakako će saznat, ja uvijek, nema potrebe da reći. Sutra preko. Aj, snači. Ja ti kažem sad, nemoj se smijati. Ne, no, sad će da idem se preko. Normalno. Nama se desilo jutros. Dobro. I to je, verujte mi, da je to normalno. Onima kome se ne desi, nije normalno. Dvoje mladih ljudi koji se privlače, što? Nama se to desilo, jebi ga, što se kaže. Ja i Boki smo legli u onaj krevet kad uđeš pravo. Da. I ona je tu došla i bila i ona malo, ona odšla. I onda je tu ona malo s nama pričala, zezala se. I šta znam, nekako smo zajedno došli do tog da je najbolje da je to ona tu legne. Ja sam legao u sredinu, Boki se okrenuo s lijeve strane i ovamo s desne strane. Eto, mi smo tu imali što smo imali. I mi smo se danas dogovorili, ja sam njoj rekao ovako svoj stav, da ne bude posle ovako onako. Ja sam rekao da ja ove sezone stvarno nisam spreman za nikakve veze. To da. Znači, ti znaš mene, matora. Svašta je bilo. Znači, ona ti može objasniti da... Ma i sad i kad bi ušli, to bi bio... Ma, šta ti je? Haos. U svakom slučaju, šta je bitno? Bitno je da i njoj odgovara taj stav i da smo se dogovorili. Imamo tu neku energiju, družimo se. Tu smo, razumiješ, nećemo se ni izbjegavati. Ne, ne trebate da silite, ništa. Ali ne trebate ni da se izbjegavate. Da, naravno, ne. Znači, družite se, ej, ako se desi, opet desi se. Na šta još, matora? Rekli smo i to, znači i ona kaže zato, ako se desi, desi se, nije ni bitno. A isto tako da ne bude sad, da jedno drugom nešto obećavam, ko prošle godine ona situacija. E, ovdje ljudi kod da nikad nisu imali kombinacije, da. Znaš? Jebote, ja malo pre... Mislim, to mi je nevjerovatno, kao, okej, okay, kao... Šta ti ponižavaš odmah bude? Druže, ako vama odgovara vaš odnos, da. Šta koga briga bre za drugi? Hoću ti ovo reći, znaš, nemamo sad, dogovorili smo se da nemamo ni obavezu neku jedno prema drugom u smislu. Sad, ona ima djevojka pravo da se zaljubi u ne znam koga ili da bude sam. Naravno. Ja nemam pravo da riječ da ju kažem. Isto tako, vjerovatno neće ni ona meni, ali ja nisam, znaš da... Da. Sjeću koji dim... Evo tebi dam dvojem. Slažem se. Ali nemojte da se izbjegavate, Ina, nema potrebe, ne, ne, to, družite se, provodite vreme, ako se deset, ko napolje, jebote. Ja njoj kažem, vidi, ja sam samo sad... Samo što ste ovdje zajedno, da ja ste napolje kažem, ustali tako vi. Ja njoj sad kažem, trenutno sam takvog stava i tog mišljenja da mi je veza u realitiju nešto poslednje što u ovom momentu palo na pamet. E sad opet, kakvi smo mi ludac, šta znam šta će biti za 15 dana. To isto sam ja rekla. Ali kažem mi opet, nemoj da ti ništa obećavam, jer okej, to s moje strane. Da. Jebi ga, to što se desilo, desilo, šta sam, nisam ja... Ne, ja i kažem, da. Ona se zajebala. I to slažem se, to vam je najbolje. Vidio ovo, pa prikaru. Eto, viš, matora ti kaže, znaš. Ja nju gotim, ona meni kaže. Matora. Samo me Anđela ne voli u kući. Ko? Ne, lažeš, kako? Gledaj, ja koliko sam puta htjela s Anđelom da se družim. Ajde, ti si mene oduvala na jedan. Nemo da se zaklinjamo ovdje sada. Ja sam ozbiljna, ja ne lažem. Reći. Ajde. Sinoć sedimo, znaš da je zovao se. Ako ne, ne, ne. Ako hoćeš laže. Da guraš do finala, samo ne laže, vidi. Pored matore, brate, i ideš. Ko, za Anđelu? Ne, za tebe. A ne, da, ali Anđel je rekao. Zola. Ali Anđel je rekao. Nije meni. Meni je rekao. A tebi? Meni i ti i ja. Hoćeš ko? Svako ko ne...